Stabilizacijom vremena, prestankom padavina i dužim sunčanim intervalima, radovi u Banatskom atoru su nastavljeni. Međutim, trenutna situacija je na svojevrstan način poprilično čudna. Iz dvorišta poljoprivrednika podjednako izlaze kombajni, rasturivači mineralnih đubriva, tanjirače, ali i selice. Pa tako na jednom delu atara možemo videti nastavak berbe kukuruza, a na drugom setvu pšenice koja je, prema rečima poljoprivrednika, skuplja ove nego prethodne godine. To što pričaju da je jeftinije, ja bih voleo da mi neko kaže šta je jeftinije u odnosu na prošlu godinu. Nafta nije jeftinije, đubrivo nije jeftinije, seme 25% skuplje. Znači, od kalkulacije boli glava. Znači, ne smemo ni da podvlačimo crtu, mi ulažemo koliko ko može, neko ulaže maksimalno, neko će sada probati da uštine na đubrivu ili na nečem drugom da bi mogao da zaseje tu pšenicu koju mora da zaseje iz više razloga. Prvi od razloga je, kako se zove, plodored, drugi od toga što ne može da se stalno seje kukuruz ili suncokret ili nešto, znači monokultura, i samim tim mi ne smemo da podvlačimo crtu i da pravimo klasičnu matematičku kalkulaciju, inače ćemo videti već na početku da smo u minusu. I onda posle imamo problem da moramo da blokiramo uljare, da nam je cena kukuruza 13 dinara, a prošle godine je bila 27, da je žito 15 dinara, da je prošle godine bilo 24, pričamo u vreme žetve. Znači, eto, to je problem sa kojim se mi susrećemo i na koji mi odavde, znači sa njive, ne možemo da utičemo. A to je problem koji bi morali da rešimo, znači, preko zime, tokom zime, dok ne krene sezona, da bi mi znali u čega ćemo ulagati. Ali ja mislim da to, daj Bože da grešim, da to u skorije vreme u ovoj našoj zemlji neće biti tako. I zbog toga će nam ići tako kako nam ide. Naše kolege u Mađarskoj, u Hrvatskoj, u Evropskoj uniji, oni u proleće kad zasnivaju proizvodnju, oni znaju koju cenu robe će imati. Znači, mi na to ne možemo da računamo. Znači, samim tim, sva ova naša proizvodnja i sva ova naša ulaganja su tako kakva jesu, jer mi se nadamo najboljem, i mi kad uradimo sve što treba i kad damo punu agrotehniku i proizvedemo neku količinu robe, mi onda dođemo pred svršen čin da kad odemo na kantar ili već kad predamo robu, mi ne znamo cenu. Optimalni rok za setvu hlebnog zrna je od 5. do 15. oktobra. Međutim, kada smo svedoci jeseni poput ovogodišnje, setva često bude prolongirana i do polovine novembra. Aleksandar Gospodinački ove godine pšenicu seje na oko 40 hektara. Pa da vam kažem, jesen je, kao i svaka jesen, predvidiva. Ja sam malo požurio sa skidanjem kukuruza zato što ima manje površine pod suncokretom, znači morao sam da skinem sav kukuruz da bi mogao da sejem pšenicu, da pripremim da bi mogao da sejem pšenicu u nekom optimalnom roku. Znači, ja sam kukuruz završio do pred ovih kiša. Čim su kiše prošle, mi smo krenuli u pripremu, završili smo pripremu i evo danas krećemo u setvu pšenice. Ja otprilike pšenicu držim negde u trećini po mojih površina i znači, kažem, ako sve bude u redu, ja mislim da za par dana ćemo, ako vreme dozvoli, ja mislim da ćemo za par narednih dana završiti setvu. S obzirom da danas smo počeli, ja mislim da za par dana ćemo je uspeti da je privedemo kraju. Nakon berbe kukuruza ovaj poljoprivrednik je obavio pripremu za setvu, u zemlju prihranio mineralnim đubrivom, a nakon setve preko celokupne površine prelazi se Kembridž valjcima. Sada, kako navodi, očekuje kišu, a za njega su prvi jesenji radovi u polju i završeni.